Videli su nešto, zato se kriju. Sada je vreme da mi ispričaš sve što znaš. Šta hoćeš? To ću vam. Ako Mihajlo nešto zna, onda je možda on u opasnosti. Dobar dan, Bane. Ja sam kriva. Renata, kaži sve. Hoće da mi nađete dete. Govno. Mislim da mi ne možemo da radimo isto što i on. Šta ćemo sad? Močvara. Druga sezona. Poslednja epizoda. Nedelja u 20. Na prvom.